Darko Glišović, vredni ovčar iz sela Bresnica, je čovek koji se prosto ne zaboravlja. Nedavno je naša novinarska ekipa bila u prilici da po drugi put poseti njegovo gazdinstvo u okolini Čačka i baš kao i prvi put otišli smo puni pozitivnih utisaka uz obećanje da se vidimo uskoro ponovo. A glavni razlog za to leži u činjenici da ovom porodičnom čoveku apsolutno ništa nije teško i ne libi se da uplovi u nove avanture o kojima drugi ne misle rado. Upravo o jednoj takvoj govorimo danas sa dragim Darkom. Boga mi, dobro ste došli u pravo vreme. Zadesili ste me u radu, tako reći. Ja sam počeo, recimo, znam da će me zvati ljudi kojima odavno šišam ovce, da će biti potražnja što se tiče toga, ali ide lepo vreme i nema u nagoveštaju kiše, nema mrazeva, nema snega, temperature su visoke, tako da će ove godine početi ranije šišanje. Ja sam svoje ovce počeo ranije šišam iz dva razloga. Prvi razlog je zato što imam kategoriju ovaca koji će da se jagnji u narednih 5, 60, 15 dana, a druga solucija je, mislim, drugi razlog je zato što gledam na mojim ovcama da ruka se namesti, da se leđa naštimuju, kukovi, kolena, pošto je ovo naporan posao, da ne bi dolazilo do, ne daj Bože, nekih povreda kod drugih ljudi koje ne bi voleo nijednog momenta na svojim ovcama da izvršim, tako ne bi voleo i na drugim. Kao što ste čuli, došlo je vreme, do duše ove godine malo ranije, da Darko zavrne rukave, što bi se reklo, i krene sa strižom, odnosno šišanjem prvo svojih, a kasnije i ovaca od drugih farmera. A kako je uopšte rešio da počne da se bavi ovim poslom, upita smo našeg domaćina. Ovim poslom se bavim, recimo, ima već, tako reći, deseta godina. Počeo sam od ručnih makaza, tako reći nožica. Sad, prvi put sam uhvatio mašinicu kad sam bio na terenu, čovjek koji je imao mašinicu dao mi je da probam. I rekao je, kaže, slobodno je, pozajmi, znači šišaj, na kraju sezoni mi je vrati i Bože zdravlja, sljedeće godine kupi sebi mašinicu. Tako sam i počeo i kad sam kupio, to sam posle kupio mašinicu isto. Nije ovako profesionalna kao što je ova. Počeo sam sa njom i hvala Bogu isto sam uzimao proverene marke, Hennigerove švajcarske. I onda sam išao, recimo, šišao i polako dolazila je ta rutina na svoje mjesto. Sad je to naporno što se tiče šišanja. Ne znam, što sam visok, treba snage za ovo, ali s neke strane smatram da niži ljudi imaju veći problema što se tiče šišanja. Da su višli ljudi u prednosti što se tiče hvatanja i samom, vidjeli ste sami kako ovca sedi dok se šiša, znači bukvalno ste iznad nje. Znači kad je ovca recimo između nogu, tako faktički gledate celu površinu koju treba šišati. Tako da ne znam, dosta njih je pokušalo šišanje i odustalo, a neki se još bore. Jedan od tih istrajnijih je Darko. I to ne samo da se bori, nego tako dobro radi ovaj posao da mu se telefon u sezoni usija. Ja sam ovdje u okruženju, recimo od, ne znam, 60-70 km sam šišao ovce, jer nisam išao na drugu teritoriju i ne volim nikome da stvaram, nije pretnju, nego nisam teo stvarno konkurenciju da stvaram. Tako da zovu ljudi, raspituju se, ne mogu čak ni da stignem da propratim sve i volim onome kome sam rekao da ću doći, da tako i ostane. Znači nisam neki prevarant koji samo drži do svoje reputacije da se čuje za mene, nego volim i da kad ne mogu da odradim, ja kažem izvinite, ne mogu da odradim u narednih 15-20 dana pa da me nazovu. Tako da onome kome sam rekao i starim mušterijama uvek odradim. Sad i novim naravno odrađujem s tim što moram njih da pomerim, sve zavisi kad šta i ko je zvao. Osnova svakog posla bi trebalo da bude pošten odnos i na tome posebno radi naš domaćin. Stoga ne čudi što farmeri kod kojih je jednom bio ga okrenu ponovo i zatraže uslugu šišanja ovaca i u novoj sezoni.
a pored korektnog odnosa bitan je i kvalitet usluge, pa čime se tu vodi i koju tehniku primenjuje naš sagovornik. Dosta nekih varijanti šišanja ima i svako se upravlja prema svome, kako je navikao. Ali ja recimo, tako reći, šablonsko šišanje ovaca. Tako da napadaju se grudni koš, stomak, leva strana, leva zadnja noga, čiste se leđa i poslije toga se napada gornji deo vrata i slači se niz kičmu od vrata i tako reći se završava, sklapa se taj. To je šablonsko šišanje ovaca. Ja još nisam usavršio, ima već 3 godine kako šišam, ovako još ta ruka nije još kako treba, ali ovim putem bi se zahvalio gospodinu Hansku, Đerci Hansku iz Hule koji mi je pokazao ovu tehniku i sa kojim dan danas se čujem i veliki pozdrav za njega i njegovu porodicu. Sada kada smo čuli, a i vidimo kako izgleda ova tehnika, morali smo da upitamo koliko mu je u proseku potrebno vremena za jednu ovcu i koliko dnevno može da ošiša kada uđe u ritam. Meni treba recimo sad, pošto sam tek počeo moje da šišam, još nije ruka došla na svoje, treba mi negdje oko 5 minuta za ovcu. 4-5 minuta mi treba za ovcu da je ošišam, s tim što tu ima i čišćenje papaka koje naravno dodatno troši vreme i sve, ali naravno radim na mojoj farmi, ja moje ovce moram da odradim kako treba. Ove godine ćemo vidjeti koji će rekord biti, ali prošle godine sam ošišao 110 za dan na 3 mjeseca. Tako da, da li je to ludost ili da li je to snaga, to se ne zna. Ono što nam je privuklo pažnju pre intervjua je izjava našeg domaćina da nije svaka ovca ista za šišanje. Sa nekim rasama je lakše raditi, a sa drugima pak teže. Zato smo zamolili Darka da nam objasni u čemu je razlika. Ove tovne rase, recimo ove što su sad trenutno kod nas, zastupljene, recimo Ile de France, Winterberg, ne znam nija, Suffolk. Gusta je vuna, znači gustina vune njima takvo im je runo i otežava, nije otežava. Mislim, to su za otežavanje za ove mašine. Njima je malo teže što se tiče toga što imaju četkice i sve. Ova mašina, recimo, što sam ja kupio je, tako reći, prva generacija od profesionalne mašine. Naravno, izašle su još, poslije toga imaju još savremenije mašine, ali ja sam na ovu prezadovoljan zato što vidjeli ste sami da kako se ruka privikne na ovo i sečiva moraju da budu oštra da bi išlo kako treba što se tiče gustine. Domaće ovce, recimo, imaju ređu vunu, tako reći, lakše se šišaju i lakše noževi seku. Prolaze kroz vunu. Da bi se posao obavljao lagano, potrebni su oštri noževi, a sa njima se opravdano rađa i briga da li će sve proći kako treba. Hvala Gospodu Bogu, nisam imao povredu što se jako bojim i dan danas vodim računa za to kad radim recimo taj grudni deo i stomak za vime. Tu baš vodim računa i bolje odraditi polako nego odraditi brzo jer tu idu i mlečni kanali i vene i plus vime. Još jedna zanimljivost u ovom poslu je kako se bira sa kojom jedinkom iz stada se kreće u proces striže, reče nam Darko. U ovnu je snaga, mislim u ovnu je mišićna masa. Znači u ovcu je većinom tako reći loj i sve, ona je slabija dosta od ovna. Ovnovi su još teži u odnosu na ovce, tako da pokušavam prvo, sve zavisi od stada do stada, da završim prvo teške kategorije. Znači od ovnova, znači kad se uhvate, jer poslije kad dođe na kraju izmoren, znači tu nema, tu je, dođi kasnije. E sada, kada smo saznali sve, red je da čujemo koliko košta ova usluga. Cena šišanja, ja trenutno što šišam, mislim, nemam nikoga što se tiče hvatanja, nemam sklanjanja vune ili čišćenja čapaka, ja radim samo šišanje, 400 dinara po komadu. Ono što verujemo mnoge ovčare zanima je kakva je situacija sa cenom vune ove godine. Nisam se čuo odavno sa prijateljem koji otkupljuje vunu iz Prnjavora, Nenad. Sa njim svake godine se čujem pred sezonu. Ove godine ga nisam zvao jer sam krenuo dosta ranije.
treba da se čujem sa njim, pošto on to otkupljuje i sad imamo neki lep dogovor da što se tiče šišanja odbacuje se neki delovi koji su prljavi ili tako nešto, ne ubacuju i on dolazi i uzima. Prošle godine je bila 30 dinara. Cena kilogram vune. Ja dajem to za so, pošto je to tolika niska cena, jer to tolika količina, mislim, vune i sve, to je sitna para. Uzimam so za domaćinstvo što se tiče i jelovne, a i stočne soli što se koristi kroz, kroz životinje. Ove godine ne znam kako će biti. Do ovih godina sam radio do prošle godine i prošlu godinu sam u stvari preprošlu godinu sam radio da ljudima olakšam. Uzimao sam vunu i smanjio sam tu razliku od vune, smanjio sam u novčanoj naknadi. Jedno je sigurno, da kogod radi posao sa ovakvim entuzijazmom i željom da svakome izađe u susret, za njega nema zime. Zato smo srećni što smo imali za sagovornika upravo takvog čoveka, gospodina Darka Glišovića, kome od srca želimo još mnogo uspešnih sezona, ali mu i poručujemo da čuva leđa koje nose najveći teret ovog posla, kako bi bio tu za svoju porodicu i sve kolege koje na njega računaju.